Ivana Jordan, dobar dan, Ivana. Dobar dan, draga Vanja. Kako si, Ivana? Hvala ti što si nam ulepšala ujutro. Ti i Suzana Mančić je bila odupredno sat. Duško Salami, dobar dan, Duško. Dobar dan. Slušao si malo pre jednog nekadašnjeg šampiona bokserskog. Jesam. Jesu to isto stavovi, one, pošto si slušao ovdje, to isto može se upotrebiti za stav od sportu koji je on govorio i za košarku? Mislim da su ti stavovi sportske generalno svi jednaki. Da su to unikatne stvari. Vanja, ti kao sportista to verovatno znaš, prepoznaješ, tako da nema tu razlike kojim se sportom čovjek bavi. Mislim da je generalno, i ja sam se prepoznao tome što čovjek govori. A do duše, ima li boksa u košarci? Pa ima ga sve više. Taj sport je postao stvarno sve više u obliku, u fizičkog oblika, sve više agresivniji. Naravno, takva su moderna vremena. Nema sporta bez glave. Naravno, da je bilo samo boksa, ja nikada ne bi ni sedeo ovdje, sad družio se tu s tobom, nego ima malo i glave. Dobro, sad ovako, Ivana Jordan, ima li boksa na estradi? Zašto si znala da će mi to biti? Da si znala. Apsolutno, da. Mislim da ima boksa svuda oko nas i u našim životima. On ne mora da bude fizički, može da bude u verbalnom smislu. Tako je, apsolutno. A kako to izdržavaš? Jedan neverbalni, što bi se reklo. Dobro, reci mi, kako to izdržavaš? Pa, baviš se sobom jednostavno. Radiš na sebi, ne baviš se onim što drugi rade, što drugi pričaju, misle. Tako da... A to lako? Nije to lako isključiti se baš uvek? Pa dobro, ne isključiš se ti, ali imaš svoj svet, imaš svoju ćeliju, imaš svoje drage ljude, svoj tim i u privatnom životu, i u prijateljstvu, i u poslu. I mislim da je to fokus, u stvari tako čovjek ide napred, da se fokusira na sebe i da ono što se dešava previše sa strane, da ne prima tog srcu. Ovo isto može za sport da se primjeni, sve ovo što sad rekla. Pa sigurno da, koncentracija, da si fokusiran samo na... Pa to je opis jednog života profesionalnog sportiste, upravo što je Ivana rekla. Kompletan, kako izgleda život dok se baviš sportom. Samo svoj svet, svoji ljudi, vera u sebe i moraš da se isključiš inače. Sad ovako iskreno, da li više voliš da gledaš evropsku košarku ili američku? Pa iskreno ni jednu ne gledam, ali kad već, ako bi zasićenje u pitanju, ali evropsku. Da, zašto? Kako bi gledam? Pa prostim rečim, ne znam, generalno, ceo američki sport je visoka produkcija hollywoodska, produkcija novca. Aha. Sport, to se dotiče negdje sa sportom, u trajanju od mjesec dana. Sve ostalo je jako dobra propaganda i to je show biznis. A već u Evropi sve to što se tamo radi, igra, je već pravi sport. Uzevši da li je to košarka, da li je to fudbal, da li je, naravno, koji tamo ne postoji, i ostali sportovi. Znači, sve u Evropi ima više sportskog značaja koji se također, uzgred bude rečeno, pomalo gubi, nego što ima u Americi. Možda zamisliš ovaj halu u kojoj se igra košarka u Americi i sad na terenu su dola Đoković i Federer. Igraju tenis u kojoj jedu kokice, prikazuju se tamo poljupci, ovi dvoje skaču, gledaju koje dete najveselije. Pa ima, sport na zapadu je celodnevna preokupacija. Znači to je, ja dok sam igrao u Bayern Minhenu, recimo evo jedna poređenje. Da, čestitamo Zvezdi, igrala je sa Bajerovićem. Tako je, sinoć je pobedila, tako da, eto, uzgleda ovoj su čestitke. Muž bi odveo ženu na utakmicu. Da. Igram u 7 sati. Uveče on izvede ženu u 2. Dođe u halu. Dobro. Ruča. Da, ima restoran. Ima muziku, da, u sklopu hale. Sačeka, pogleda nas, zagrevanje, utakmica. Ostane posle utakmice, ima u sklopu toga i večeru, u sklopu hale, i on je proveo 8-10 sati tu. Nema tu ničega, sem... recimo divnog dnevnog izlaska, da li tu možeš i godišnicu braka proslaviti u hali. Kako oni vide sport? Dok odeš u Grčku, pojedu te živog, da stoji jedna mreža iza terena, iza, zamisli sad jednu arenu. Da te ne bi pogodili flašom. Da, ne bi pogodili flašom, stoje mreža. To ti je kao Blues Brothers jedno kad svira. Tako je. Isto, kao u zatvoru. E sad, i imate totalnu krajnost Ameriku gde su ljudi, gde je to veze, mislim da, publika je totalno drugačije orijentisana, tako da... A sve kad bi ja rekao show business evropski, američki, koliko se naš razlikuje, recimo, naš od evropskog, recimo? A da kažemo onda generalno evropski i američki. Pa znaš što, mislim, nisam imala što mnogo prilike, mada ja sam snimala u Italiji, u Rimu i Milanu, tamo sam imala i na televiziji snimanja i u studijima,
Pa dosta se ozbiljno pristupa uopšte da dođeš u priliku da budeš gost u nekoj emisiji, da uopšte dođeš u priliku. A ne ovako ja zovem Ivana, e šta radiš sutra? Ne, mislim, ne u tom smislu, daleko bilo. Nego mislim nova lica, nova imena. Ne, ja kako te ja zovem, šta radiš sutra? Najlepše. Tako u tom smislu, stvarno, u Italiji, ajde da kažem, je vrlo ozbiljna ta muzička produkcija, mislim, to je biznis. Amerika opet, to je, mislim što je rekao, show business, ozbiljan i kroz entertainment uopšte, čak i sport na neki način jeste industrija zabave. Sad je već sve postalo industrija zabave. A da li oni mogu da imaju ulicu otvorenu? I to se koristi, izvini, i to se koristi posle i za nametanje nekih, posle verovatno i društvenih normi, političkih, ovih, onih, svašta. To je sve jednostavno deo, aparat, tako je. Ma da, i uvijek neki proizvod proguraju tamo. To je deo i njih i pokoj i kod nas, normalno sve to. I mi pratimo te same deo. E sad ovo, da li oni mogu da imaju ulicu otvorenog srca? Pa, ne. To samo u Srbiji. Samo u Srbiji. I to, znači, 1. januara postane proslavanih noći, napunio Beograd, da sad je prošireno, nije više samo ulica tamo nekadašnje, više ne znam kako se zove ta ulica. Evo ga što vidimo kako, gde ovo si? Jeste, ovo je divno bilo, stvarno 1. januara u Požeškoj ulici na Banovom brdu. Ko je ovako devojka na sceni? To je moja ličnost, je li? To je jedna, alter ego moj. I kako je to bilo? Čekaj, ti si obučena kod je slikano negde na jesen. Pa to je sjajno, imali smo grejanje na sceni, tako da... Nove tehnologije rade, tako da mogla je lepo da se nastupa. Evo, videli ste, bilo je stvarno puno ljudi, puno porodica, dece, na divan način početak godine. Pa mislim da su ljudi željni, znaš, to je ta želja, negde svi mislimo nova energija, nove želje. I nema neka bliskost da krene odmah od 1. januara, to je najbitnije. Pa da, ja gledam simbolički isto kako ti krene godina, da u stvari je dobro da se svi negde dovedemo do toga nekog energetskog nivoa, da sa osmehom, sa nekom novom nadom, u stvari, i sa željom da uđemo u novu godinu. E, koja je ta tvoja nova nada? Pa, imam. Koje su recimo? Nova nada. Pa imam dosta planova, stvarno. Evo, već sam završila novu pesmu, ali tek za jedno mesec, dva ću početi da je promovišem. Tako da na poslovnom planu baš imam želju ove godine jednu više singlova da objavim, više numera i tu ima dosta planova. Ima kakvi su planovi kod bivšeg košarkaša koji neće da ide na utakmicu? Pa to što se kaže, jednom košarkaš uvijek tako, jednom sportista uvijek sportista. Ja nemam nade, ja živim sa ženama kući tri, ali nijedna nije nada. A tvoja žena, kako su tvoje, kako se zovu? Tamara, Anđela i Una. A nemaš neke nade za nekog dečaka? Nemam, ja. Ima nekih ovdje koji imaju tri dečaka. Ja se izvinjam, a 200 metara smo na Zlatiboru jedno od drugoga. Sad ćemo se vidjeti. O, pa to će biti. Znaš kako se čujemo tamo? Komšija, jesi na planini? A da ne prepričavamo te lepe. Reci mi, ali generalno nadi, mislim, dogodilo se posle dugo vremena da moraju naši odbojkaši, košarkaši, višestruki, dakle, nosioci medalja sa olimpijskih igara da se bore još jedno dodatno takmičenje da bi otišli na olimpijadu. Sad mi reci kako vidiš jedne, kako vidiš drugi. Pa vrlo mi je drago, bio sam na dodeli nagrada Olimpijskog komiteta Srbije za najbolje sportiste. Jako mi je drago što sam vidio da su 80% nagrada otišli odbojkašima. Ipak smo mi zemlja... Futbola i košarke. Futbola, možda individualno. Ali i odbojke smo, nažalost, sport nije popularan, svetski. Mi smo tu apsolutno neprikosnoveni. Ali je sport koji nije van domena, eto, Evrope, negde nije toliko popularan. Ali Olimpijski komitet nagrade je najbolja i trener, najbolja i muška ekipa, najbolja ženska ekipa i najbolji ženski sportista. Su sve odbojkaši. Samo je Novak Đoković naš... Treba reći da su žene prvaci sveta, prvaci Evrope, muškarci prvaci Evrope. Najbolji trener Evrope, tako je, i jedinu nagradu najboljih sportiste, što je Srbija kao zemlja prepoznala, Novak Đoković, naravno, u svom domenu, ali sve ostalo je odbojka. Ajde sad ovako, s vama nekad si pomenuo Novaka Đokovića. Moramo kroz sportista, dakle, šta o tom čoveku reći još, a da nije rečeno? Teško, ili da? Pa ne znam šta bi, kako nešto sad novo. Kako sportista doželjava nekog velikog takvog sportistu ovaj? Pa ja mogu vidjeti, ja u principu znam kakav način života i šta radi i koliko se odriče. Ali jedino što on to sve ima sa nevjerovatnom dozom talenta. Znači, on je jedan od retkih gde je stvarno spojio to što je nadaren za jednu materiju. Neku stvar koju zna stvarno sjajno da radi.
I nadgrađuje stalno to. Fanatičan. Vidite, sport, profesionalni sport, mora u sebi imati dozu, svi vrhunski umetnici, to smatram i vašu branšu, svakoga, su u neku ruku kompleksaši. Smatram i sebe. Pozitivno. Kompleksaši nisu ljudi negativni, ne mislim na to. Jer što je to što tebe tera svakog dana da se dokazuješ da si opet bolji i dobar i bolji i nagunite i tera i dobar i svaki dan. Pazite, to mora da ima neku vrstu poremećaja društvenog ili Novog Đokovića. Svaki dan dokazuje da je opet bolji i opet najbolji i opet najbolji i opet najbolji. To je sjajna stvar. Jer taj upravo, a ja sam ga nazvao pozitivni kompleks, ali te tera u život da praviš fenomenalne stvari. On ima tu fanatičnost da je od sebe više napravio legendu. A nije mašina. Normalno da niko nije mašina. Znači, to su stvari koje, eto, verovatno se njima pečati još sljedeći 100 godina. A sad, kao sportista, kako objašnjaš što, recimo, igra on i Federer i on pobeđuje 14.000 ljudi sve vreme navija za Federera? A on ne bi ni bio tu da nije najbolji. Da ne može da se isključi, da nema tu dozu one isključivanja. A fantastično objasnio, baš sam juče gledao na sport klubu, pa šta je njegove izjava, kaže. Ja sam sve vreme, kaže, imao u glavi da igram u Srbiji, da svi viču, da čujem Nole, Nole umjesto Federera. Kako ti je doživljaš kad gledaš ovaj, uopšte sport kad gledaš, odbojkaše, košarkaše, pa Novaka Đokovića? Pa jeste, on je na neki način Srbija u malom, u stvari u velikom, kad se pojavi tamo, to je u stvari odnosi prema nama. Sad smo ja i ti u malom prema ovom čovjeku, vidi koliko. Da, ne znam kako ovo kadro izgleda, da se malo... Dobro. Stolica mi je viša samo. Tačno se vidi u stvari po tom odnosu kako i mi imamo taj neki odnos prema čitavom narodu, ali to je neka borba naša. Ali to je to, da se isključiš, što sam pričala, to je put u stvari, da se ne obaziraš, uopšte nije bitno, ti imaš svoju priču, svoju ćeliju, znaš šta radiš, tako i Frodo spasio svete u Gospodarima prstenova, je li tako? Zamisli ti u tom trenutku, znaš da te gleda milijardu ljudi, recimo, ajde, neke bude 300-400 miliona, i ti igraš sve vreme, a sve vreme su protiv tebe. Dakle, oni tamo. A to se odmalena. Da, jednostavno ne isključiš se. Je to odnos samo prema velikom sportisti ili možda odnosi i prema jednom narodu? Svakako prema narodu, pa da. Ja bih složio da je to da smo kao narod takvi. Mali narod koji su mali. Slučno mali. Da, ako pobeđuješ velike, onda si veći od velikog, je li tako? Tako je. Sad onako iskreno, što očekuješ, šta će od Bojkašu raditi, šta košarkaša, već imamo u nedelju, koliko znam, sa Francuskom, tako već igramo, oni su najveći protivnik, govorimo o Bojkašicima. Pazite, Bojkaši, svakako, oni su naš Novak Đoković, znači najbolji smo svetu što toga tiče i mislim da tu stvarno možemo, glupo je unapred predicirati, prošetati se i nešto napraviti, jer svaki put kad se hvalimo unapred, kad očekujemo neke prerekočivanja, tu kiksnemo u svakoj sferi u životu. Tako da, ajde da kažemo da... Kako si preživio ono svetsko prvenstvo kad smo otišli sa tako velikim nadama? O košarci govorim. Da, to i kažem da to ne treba unapred govoriti. Upravo to je bilo na nadu. Nas je, mi smo otišli tamo već sa medaljom. Tako da još unapred sa medaljom... Što nam nisu dali onda kad smo otišli? Pa nismo. Izgleda mora malo da se dokaže. Dobro. A za košarkaša šta kažeš? Nova kategorija, nova era počinje sa novim trenerom. Tako, to je promenljivo jako u svetu sporta. To traje dok je jedna ideja, dok je jedan selektor, dok je jedan trener. Bio je Aleksandar Stanisav Đorđević, radi fenomenalan posao sa kada će sasvim novo nešto. Sa velikim stručnjakom Koškovim. Da li će ići levo ili desno, to se ne zna. Uglavnom... Reci mi, kako si preživao da ti je javio na SMS-om da nisi više reprezentativan? Nije mi ni javio. Pročite su novinama, jel? Da, to nam je što je mene pogodilo jer ja... Znam da nisi nikad pričao o tome jer ja hoću da te pita, zato da smo komšijski razgovarali o tome. Tako, i jesmo. I znam koliko ti je bilo teško. Jako moguće, stvarno. U tom momentu ja sam jedan od dva igrača koji ima porodično, čovjek ima jedno dete, drugo dete, već za mjesec dana dolazi, 32 godine i najstariji i godinu dana pre toga kapitan reprezentacije u tom periodu. Mislim, bio sam, ja i Krstić je bio kapitan, ja zamenik, ali on je odsustvovao, znači bio sam i kapitan reprezentacije te mere i da ja i ne saznam da sam, to je saznao sam, ali i preko žurnala, to je preko prijatelja pilota koji me pozvao u avionu, ja putujem da vidim Zorana Planinića u Split, ulazim u avion i on, kada ću očitam u žurnalu, nemate na spisku 56 onih, hokejaški onih spisak, to je onaj kada se zahvaljuješ deci, pričaš, pozivaš sve žive, rodbinu, familiju, mene tu nema. I jako me pogodio, katastrofa. Činjenica da ti nisi zaslužio da te, ti bukvalno SMS-om, ni sekretarica ili bilo koji saveza pozove obavesti.
to je katastrofa. E, to je ono što ne želim niko... Nisam ni srca da ti javim. Nisam da kako da mi saopšte, pa smo pustili u žurnal. A to je istina ovo što ste rekli. Niko nije hteo da uzme tu obavezu na sebe, u stvari. Desilo se, u stvari da, desilo se. Ali dogodilo se tada da jedan igrač na to mesto nije mogo da ode, vjerojatno nije imao srca ili hrabrosti da pozove puno. Koliko ja znam, otkazao bi Veličković. Svi. Otkazao je na Mačva, nije mogo zbog Veličkovića povrede, niko. Tada je Nemanja Bjelica počeo da igra u reprezentaciji kao po moju poziciju. I dalje da ne zalazim u to, to je njegova odluka, on ima apsolutno pravo da mene daleko od toga. Ne, govorimo, ja govorim samo kako se lično čovjek. Ali kažem, odnos. Da, da, naravno. Da vas je deo života svog. Da se i kog sve godina probe i da me ne obavesti ni porukom niko. Golubom, pismo ono kako hoće. Kažem ti, ja niko nije hteo da uzme tu odgovornost. Moguće da je to stres. Mislim da bi ti Duda po golubu poslao. Moguće, on bi sigurno, da. Jesi radio sa Dudom, je li tako? Jesam, da, s Dudom. I kako to je... Ajde ispriš o nekoj stvari vezane za goluba. Pa evo, verovatno, koja? A ne... Pa evo, ja naravno Dudu ovom prilikom pozdravljam, ne verujem da gleda, ali saznaće fenomenalan stručnjak i naravno velike zaljubljenih u golubove, ne znam ko to zna, ne zna. Jednom, evo, dve kratke anegdote, jednom smo trčali u Zvezdarskoj šumi i završimo trening i ostanemo posle par igrača i on sa pomoćnim trenerima. I vidi ovako grupa golubova, a čovjek u 70. godinama, znači vidi golubovi se šete, uzme flašicu vode, prska, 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 sagne se i čapi ga. Čepa goluba. I još to, aj, priđi danas i uhvati goluba na ulici. I uhvati ga i podigne, on je odatle i vidi da on ima prsten. I zove kolegu, kaže, pobjega ti golubu. Oni se prepoznaju po tome. A druga nam se desila 2011. u Litvani. Strašna situacija. Kad smo došli na trening, upropasti nas je. Trčali smo, kažnjavani smo. Stvarno je bila nervoza velika. I posle treninga, to da ti nije još toliko ni popularno bilo, ali ajde saznamo, pojavili su ove online aplikacije, vesti, mislim, u novostima, Dudi Ivković pobjeglo 30 golubova. Mi to samo posle treninga jedno povežemo da u stvari pustio ih je na šetnju, oni se nisu ni vratili. U njih 100, koliko on ima, valjda se oni vraćaju svetlo da ne ulazi u materiju. Toga je propastilo, došao je i... Čuo sam da ste mu jednom poturili nekog goluba, drugo rekao da ste našli ovog lošara. E, nismo mi, da, to je kolega njegov koji je zadužen bio na prenese golubove, pa je izgubio jednog rasnog, našao je u parku drugu ubacio. Koji liči. Da, i Duda koji liči, njemu. I što mi kaže, da ste našli ovog lošara. Koji je ubacio lošara unutra. Epok, to golubovi je jako vredni, skupi, kvaliteto su visoko letači, imaju... Ali da kažem da nispadne da su bile ružne reči na račun Saše Đorđevića. Apsolutno ne, ja samo kažem istinu kako mi se desila, znaju. To je tvoje lični ovaj dio. Inače, Saša je, da god je otišao, samo na ovom poslijem se nije dogodilo praktično. Fenomenalno, kad je došao, to stvarno se usvajalo, sve atmosfera dobra. I ovdje je bilo nečega, nije ni ovo nešto ekstra loše. Ne znam zašto smo mi suđeni da moramo da donosimo neka zlata i to... Sada reci, mnogo ljudi govori da je možda bilo greška na tom, a ti kao košarkaš, da te pitam, što nije na potpuno Jokiću bazirana igra, nego išlo na... E sad, da li ovo ili ono, to nema veze. Moglo je da se osvoji da kaže opet zašto nije... Ne znam, ne bi ja to vezivo za to. To je stvar neke taktike, nekog pristupa svog viđenja. Znači, ti piš na jedan način, na drugi. Pite mene za nešto viđenje u odnosu na ovaj... Mene samo interesuje, kako si ti nisi pojavili nigde na filmu? Svojim izgledom. Interesantno. Pa znaš šta, bila je jedna situacija. Zato što imam prijatelje koji me stalno pitaju, kad me vide na slikama, pošto se slikama tako, uvek kažu... Je li ovo ona naša glumica? Da, ne, oni te doživljavaju kao... I stalno me pitaju zašto nije pokušao na filmu. Bila je situacija jednom, snimao se film i ja sam trebala da glumim devojku sa violinom. Zvao me jedan mladi reditelj. I stvarno je to bila ozbiljna glumačka ekipa. Međutim, nije došao taj film do kraja. Ja ne znam da sviraš violinu ili... Ne, stvarno, čak sam snimala sam kadrove neke sa Milošem Lalukinom, tada aktualnim glumcem, stvarno i... I ko je dobio ulogu? I Svetozar Cvetković. Gaga Nikolić, ovo. Ali ne znam, nije došao do kraja, verovatno zbog produkcije, znaš, zbog sredstava ili šta znam. Nisu odradili do kraja film. Tako da ko zna? Ko zna, možda nešto i bude. Sad posle ovoga možda dobijem poziv. Dobro. A sad moram još nešto biti. Ali ti možda igraš i devojčicu od 20 godina. 18 godina, 17. Kako je to lepo? To je borba, da ti kažem, jedan disbalans kad nisam u skladu sa sobstvenim godinama. Dobro. E sad ovako, pošto Zdravko Čolić ima 6 koncerta sad. Ti si nekad bila onaj, kako se to kaže, prateća vokalna... Pa jeste, na neki način sam tako i počela karijeru, da.
E, pa dobro, sad pitam kako tu izgleda, dakle, biti iza leđa jednog takvog velikana. Moram se reći, velikana nije to više samo velikan kada je reč o muzici. Ima fantastično. Ja mislim da je to najbolji početak jedne muzičke karijere, solo karijere, ali na taj način da ti odmah osjetiš velike koncerte, publiku i uopšte čovjek kao što je Zdravko, on ne samo što je velika zvijezda, veliki pevač, nego on je i kao čovjek pozitivan, on se iskreno daje jednostavno. Tako da tu sam baš i pronašla neke svoje osobine. Tako da to je to u stvari, ne glumiti ništa, ne izigravati, nego jednostavno ti dođeš i najiskrenije si tu i želiš sebe dati tim ljudima iskreno i oni to osete i to je jedna divna razmena i ljubavi i energije i svega. Tako da, kad kažem ono sušti profesionalizam, u stvari to je to, da ti iskreno u tome da radiš. Jesi se bilo uplašao da možda neće izdržati fizički ovo sve? Šest koncerta, pa nisam. On je jedan večiti dečko, ja znam i tada, on ima probu i onda krene da radi malo vežbe, pa proba, pa idemo opet vežbe i tako. Tako da on stvarno vodi računa na taj način i mislim da tako funkcioniše ko zna koliko već desetina godina unazad. Tako da dobro se on drži, on je jedan Tarzan ozbiljan, tako da doživit ćemo još dosta tih sigurno rena. A ta nevjerovatno njegova toliko dugo radi, a da uspio da drži toliko glas, to je ovaj... Pa opet značan stil života, znaš, kad kažu Rolling Stonesi, na primjer. Dobro, menjaju krv tri puta godišnje. Ali, znaš, to je ta iluzija, ovaj kao rock'n'roll, droga i tako dalje, neki kao razvrtni način života, zapravo to je sve marketing, to je prosto da ljudi misle ludilo ili ne znam šta, to su jednostavno vrlo ozbiljni ljudi koji se ozbiljno bave svojim poslom, imaju jedne ozbiljne živote i jednu disciplinu, kao i u sportu, tako i u bilo čemu, i u muzici, moraš da imaš disciplinu. Ali ne znam da si čitala ovu Kate Richardovu biografiju. A malo ta ozbiljnost o kojoj govoriš... Ti si književnik i pisac, tako da mašta može svašta, što bi se reklo. Znaš. Pa kad si to već rekli, ja sam donos svakom po knjigu. Pa to je lepo. Teodorin prsten. Ali ako budete... Volio bi da odete da ga vidite kako izgleda u Narodnom muzeju. To je inače prsten majke cara Dušana. Njega se govore, na njemu piše koga nosi pomozi u Bogu, u obrnutom, dakle, treba reći ono koga nije dostojan, bolje da ga ne nosi. Reč je o jednoj modnoj reviji na kojoj se dogode tri ubistva za 45 minuta, dok Zdravko Đolić peva na sceni. Mislim, ja sam sve slučajno. I posle se ispostavio svi troje koji su bili u nekom dodiru. Prema tome, nemojte ni slučajno da dođete da ga stavite na prstić, može svašta da vam se dogodi. O, dobro, znači misterija. Evo ovako. Hvala ti, Vanja. Bio letni hit. Moj komšija. Eto, vidiš, sretno i dugovečno. Ali to je za sreću. Hvala, nama sretni. Da ćeš nam dati pare neke, ali dobro, može. Ne, nemojte pogledajte u knjigu. Znate, kad su onom doktoru dali, bombonjero nije pogledao, ono bilo 500 euro. Ja sam dobio, ne znam za ima. Ljubo često. Jesi ti dobila 200 euro? Da, jesam. Ono rozikasto. Sada je to interesantno. Ti misli, jesi specifičan slučaj ili nisam? Kako se nazivam, pričam u nekim knjigama koje ti čitao. Jesi specifičan slučaj za sportiste da čitaš košarkaše? Malo je to, da, retko u svetu sporta. To je da branša da je do kog se do lakog načina života dolazi, do lagodnog načina života dolazi vrlo lako. U smislu, ako pričamo o tom vrhunskom sportu, gde sam ja napravio nešto dolaze, imam posla. Diskutabilno je to vrlo lako, da. U smislu, da, krvo je to zarađen novac, ali nije to novac i ta lagodna životna stečena 30 godina rada, pre toga 25 godina školovanja. To je od nule do nekih 20 cifara u roku od dve dobre utakmice. Ako se složi u životu. To su nevjerovatne stvari. Kako kad bi se složio jedan dobar album, to ti je to isto. Pa izađe jedna pesma i to je to. Više da ne mora pravo unuci, čuku unuci, nikad ništa da rade. Govorimo o frenetskom smislu. I sad takvi ljudi čitati, baviti, uzdizanje se sebe, znači baviti se ulaganjem u sebe, slušati dobru muziku ili čitati, malo to moji kolega je praktikovalo radilo. Ja sam to neko uvijek volio i pre sporta i... Pa to je fokus jednostavno, da. To je fokus i tu nema mnogo prilike da ti sad odeš u neki drugi svet, jel' tako? To je jedino gdje te prozoru sveti knjiga. Ali čuo sam da je Duško Vujošević, da je on čak u njih provjeravao da li su pročitali ono što im je dao da čitaju. Da, pa, ali dobro, to je već počelo doba interneta kada oni skinu sižne s Google-a. Pa onda ispričaju to, kada su na lektiri, kao zadatak, da. Ali u mnogim slučajima nije bilo produkt, bilo kontraprodukt.
Jel ti primetiš ti na televiziji ljude kad pričaju iz sveta sporta i estrade, ko čita, ko ne čita? Naravno. Kad govore. Elokvencija je tako vidna materija, to je strašno. Pa kako se ne vidi moj kolega sportista, ja ne znam koliko njih ima da se izrazi. Pa da, ovaj... Mislim, dužno poštovanje je stvarno... Izraze se oni na terenu. Ja da odobranim branšu. Izraze se oni na terenu. Ekipa koja dobija se ne menja, tuta futa Marina, Petra Šestaro, ali ništa drugo. I to je interesantno u tom svetu. Ovo je nešto, svi su mi, ovo mi je najbolje nešto što sam uradio, nikad ovako, onda sledeći album kaže. Za razliku od prošlog albuma, ovo što sam uradio je najbolje što sam dosad uradio. Dobro, zamisli da nije tako. Zamisli, ja dođem sad i kažem, evo snimala sam album, kažem, nije nešto. Stvarno je loše ispod, nisam zadovoljno. Izvinite, bit će bolje. Bit će bolje, neko viče, kako kaže Bora Čorba, na papiru mrtvo slovo. Dok će biti bolje, znači da idemo napred. Na istoku stare priče, na zapadu ništa novo, ali novo je da idemo na jednu pauzu. Hvala vam, dragi gosti. I želim vam puno, puno sreće u ovoj godini i na poslovnom i privatnom planu. Hvala Vanja i tebi isto. Puno radosti i divnih knjiga. Proveravam da li ste pročitali. Sljedeći put idemo analizu dela. Naravno.